Pozdrav dragi ljudi, dobrodošli u novu epizodu podcasta Uvod kulture. Moja današnja gošća je glumica Jelena Stupljanin i sa njom sam razgovarao o njenim omiljenim komičarkama, ali također smo pričali i o... Jesam upoznala u jednom trenutku Colin Farrella, jer smo zapravo zajedno imali istu temu koju smo, mislim, oko toga sam ga i upoznala, a to je, ja sam snimala film Cirkus Kolumbija sa Oskarovcem Danisom Tanovićem. I dobila si nagradu za to. I dobila sam i nagradu za tu ulogu, tako je, na Aleksandrija Film Festivalu u Egiptu, ali je Colin Farrell onda isto radio, odnosno nekoliko godina prije toga radio sa Danisom, film Triage. I kada sam srela Colina u zapravo Los Angelesu, jednostavno smo oko toga, ono, mislim, družili se, jer kao imamo istog reditelja otprilike. Kakav je utisak ostavio na tebe, Colin? Ono, super lik u stvari. Što je jako interesantno, zato što si pomenuo jednu osobu koja je... Sad ću možda ono kao da, jako nezgodno pričati, kao nemoj da, znaš, don't meet your heroes, kao nemoj da upoznaš svoje heroje. Colin Farrell je ostavio stvarno izvanredan, jedan ono skroman, džentlmenski, cool, super ono lavčina utisak, dok je James Franco totalno suprotan. Ovaj, onako jedna velika zvezda, izuzetno svesna svoje zvezdanosti i ničeg drugog, što je, mislim, smešno, kao naravno da ima pravo da bude sve to, ali eto, recimo u odnosu na nekoga koji je ovaj Colin Farrell, koji je ne, meni nekako i kao glumac bolji, pa da. Ovaj, očigledno postoji razlika u tim stvarima i to negde kao, ono, pamti se šta ostavlja utisak. I htio bih se zahvaliti Munchmallowu zato što podržava i deli iste vrednosti kao i ja i svima koji me podržavaju preko Patreona i PayPal. Linkovi su u opisu. Uživajte. Jelena, dobrodošla, hvala ti mnogo što si došla. Hvala tebi na pozivu. Za početak jedno manč pitanje, a to je, koji je bio prvi film koji si gledala u bioskopu? U Zmajevom gnezdu. Znači Bruce Lee. Bruce Lee. Zato što moj tata zapravo obožavao da ide da gleda filmove karate sadržaja, jer je trenirao karate i zapravo je nosilac i crnog pojasa i sve, i onda je mene i brata, kad smo bili klinci, vodio sa sobom u bioskop, tako da je to bio moj prvi film. A zatim drugi je bio Američki ninja, to je isto jedan ovako ozbiljan film. Da, koji sam gledala, a tek treći je bio Prljavi ples. To nešto za moj ukus. To su bile koje godine, recimo 80. Tako je. Da. Pa da, i rane 80. u stvari. Ovo Zmaju gnezdo je mnogo ranije izašao, pošto je Brusti preminuo IHH. Tako je, ali kako je bilo u bioskopu, zašto je bilo u bioskopu ili nešto, da, u svakom slučaju, tačno se sećam kadrova iz filmu, sećam se Bruce Lee-a. A eto, mi smo se pre podcasta dogovorili da tema budu kao komičarke, glumice. Da. Mada, eto, među tih 10 ima i neke glumice koje nisu baš isključivo komičarke, kao što je recimo Charlize Theron, eto, ja bi s njom krenuo, pošto ona, ajde da kažemo, važi za jednu od najboljih glumica današnjice, pre svega zbog uloge u filmu ovaj, Monstrum, koju, da kažem, kritičari navode kao jednu od najboljih uloga, ono, mislim, ali šta ti misliš o toj ulozi? Da li je to njena najbolja uloga ili... Što se kaže, meni je ono super. Ovaj, ovako i laički i profesionalno gledano, ne znam, volim kada, s obzirom da se, jel, bavim glumom, volim kada gledam glumicu ili glumca i zaboravim da su oni... glumci. Znači, kada me toliko nekako njihova uloga, to naravno mnogo zavisi od scenarija, ali kada me toliko ponese sadržaj koji oni nose sa sobom, da jednostavno uopšte ne razmišljam koja glumačka sredstva koriste da bi došli do toga, i Charlize Theron je jedna od njih. Nekako iz raznih razloga i nekih tih
razloga veštine njene glumačke, ali prosto i iz razloga njene harizme i toga kako ona nosi sebe, super mi je sve što ona radi. Pa interesantna je njena priča, ona je došla u stvari, koliko sam shvatio, iz Južne Afrike. Da. Da. E, pa ne znam, da, ima u stvari tu kao raznih tih nekih, da. Ja sam uvek nekako zna te hollywoodska otkrivanja. Skeptična. Pa da, zato što nisam čak ni skeptična, nego kao mnogo lepo zvuči, ali meni to uvek zvuči kao neko, kao formiranje američkog sna, kao prilike neko mali, nebitan, dođe onu divnu, veliku zemlju i onda mislim da je u suštini, a to je ona posle, čini mi se, čak i otkrivala tokom svoje kasnije karijere, zapravo njen put bio vrlo trnoviti, nimalo nekako lako. U nekom trenutku su valjda pričali da je ona nešto otkrivala, sad kako mnogo znamo Šarlizka, trivio Šarlisterom, da je ona nešto kao radila prvo kao manekenka, onda kao na ulici, ne znam, zastavljena, da bi se posle, ne znam, ona otvorila i rekla kao da je mukotrpno radila, da je vežbala, da je išla na časove i tako da. Ja znam za tu epizodu da je otac bio nasilnik i da njena majka, valjda i samo odbrane, ubila njenog oca. Da, to je baš teška priča. Tako ono, je. E sad, dobro, ne čudi me za Južnu Afriku, pošto ono, gledajući onaj film Zulu, mislim, tako da jasno mi je. E da, kako, ne znam iskreno kakva je situacija. Mislim, s obzirom da je svuda sad nekako... Da. Femicid, pogotovo ono... Preporučujem taj film Zulu, nije loš. Da, jel da? Forest Whitaker i Orlando Bloom glume. Aha. I dobar film. Tako da. A reci mi, eto, ti si bila u Americi, koliko godina si bila? 12 u Njujorku. Bila sam, New York mi je bila baza, što bi se rekla, sam provela nekoliko meseci u Los Angelesu, nekoliko meseci u San Francisco, ali isključivo zbog toga što sam predstave tamo radila, jer sam se i u New Yorku pretežno bavila pozorištem. Tako da, eto, sa tih nekoliko meseci odlaska na zapadnu obalu, zapravo u New Yorku 12. A reci mi, ti si tamo, rekli smo, koji institut završila, ovaj najpoznatiji ili... Lee Strasberg, da, Lee Strasberg, pozorišni i filmski institut. Otišla sam 2005. godine jer sam htjela baš u tu školu da odem i mislim da je danas mi se isto javljaju neke baš mlađe koleginice i studentkinje glume i glumci mladi koji kažu da bi voleli tamo da idu. To je najčuvenija škola jer je Lee Strasberg na neki način američki reformator, reditelj i glumački učitelj koji se najviše oslanjao na Stanislavskog, koji je, dakle, ruski prosto reformator glume kakvu mi danas znamo. Lee Strasberg je to u Americi i zaista se vrlo, vrlo uspešno bavio time, tako da nam je ta škola jako bliska. I otišla sam tamo sa stipendijom prvo na 9 meseci, međutim dok sam išla tamo u školu dobila sam stipendiju na još 9 meseci i onda ostala čitav taj kurs, kako oni kažu, 18 punih meseci. Čini mi se da je Lee baš i glumio u Kumu 2 i da je za to dobio čak i nominaciju za Oscara. E, tako je. Da, tako je. Ono kad gubi u najedrom, to je on u stvari, onaj čičica. Tako je, tako je. Njegovi studenti, ovi svi koji su glumili u Kumu, su ga pozvali da učestvuje u filmu. Ja sam gledao jedno vreme onu emisiju Inside Actor Studio, ne znam da li si gledala s onim, ne znam sad se kako se zove, Lipton, da li se prezivao? Jeste. Jeremy Lipton, i onda je on dosta njih ispitivao i baš je bilo dosta sa tog instituta, glumaca. Čak i u jednom trenutku, dobro, Bradley Cooper je bio na tom, baš gde je Lipton bio, profesor, pa je on postavlja pitanje, ne znam, De Niro, a posle glumio se De Nirom, pa je to bilo zanimljivo. To što pričaš je zanimljiva epizoda, jer zapravo gledamo Liptona kako intervjuiše De Nira i onda iz prvog reda se javlja neki klinac, mali plavušan, koji pita nešto De Nira, on je student pritom u toj školi i nakon godina i godina, sad je to znamo, Bradley Cooper koji sedi sa Liptonom, on mi ga intervjuiše. Tako je. A ja prvi film koji sam gledao sa njima dvojicom bio mi interesantan, Limitless, onaj, kad popio onu pilulu. Odličan film, mislim, zanimljiv. Jeste. Ali eto, kad smo već kod, ajde da kažemo, komedija, vrlo interesantne su, ajde da kažemo, te rane 2000-te za te američke, da kažemo, komedije. Se tu pojavila čitava nova ekipa koja je počela da pravi Seth Rogen, onda
Vince Vaughn, pa ne znam, dobro, Vince Vaughn i ranije se čak pojavio, ovaj, pa onda ovaj, sad mi je stao da James Franco, i sad na kraju imamo ovu ekipu noviju, a to je, moram da pokažem majicu, to je ova super bad ekipa, gde je ovaj Jonah Hill, to je Jonah Hill, Jonah Hill, i se vidi, vidi se. Ovo je McLavin, ovaj, nije Jonah Hill McLavin, ali ovaj, on mi je najupečatljiviji lik iz tog filma i ovaj, baš je nedavno Jonah Hill snimio sa svojim psihijatrom. Koliko je to dobar film. Da, dva puta sam ga gledala i svima preporučujem Stac. Po njegovom psihijatru. Tako je, dokumentarac koji je snimao sa svojim psihijatrom. Divan, divan film koji ima Netflix, neka obavezno pogleda. Pa meni je zanimljiva, da, cijela ta eto, priča, što kažeš, o, početkom 2000-ih su isplivavali ta neka imena koja ti pominješ. Međutim, moram da priznam da meni oni su bili jako zanimljivi u tom periodu, ali onda mi je sve više i više postajalo zanimljivo i nekako sam tamo živeći počela da shvatam koliko postoji, kako se nekako i menja pogled na društvo, na sve nas, na okolnosti u kojoj živimo, koliko ima žena komičarki koje se toliko dobro i uspešno i smiješno bave ovim poslom i ja sam nekako poslednjih pogotovo ne znam nekoliko godina, ali poslednje vrijeme toliko volim da, da i to pratim ih i na Instagramu i svude i kad god se pojavi nešto sa bilo kojim imenom koje ćemo sad pričati ovde, ja kao moram da odgledam. Imaju i svoje stand-upove, ali imaju i svoje uloge u filmovima i u serijama. I baš na to te, da te pitam, da li je važno da, koliko je važno u stvari, da ako je glumica stand-up komičarka, da li je mnogo lakše onda da bude, da kažem, glumica u filmovima, u, koje, u komedijama, ili je, može i ovako da bude, ono, da se, što se kaže, nije, da. Nije baš za tu, ajde da kažemo za taj žanr, ali kao, eto, uspela da se pripremi za komediju. Ja, znam, ja mislim, stand-up je toliko jedna, u stvari, ozbiljna forma i mislim, u stvari ne mislim, nego za stand-up je najbolje umeti da pišeš komični sadržaj, jel tako? Znači, tu je najbitniji sadržaj i naravno da ga plasiraš, ali kao najbitnije je to šta se napiše. I, na primjer, Amy Schumer je tu ono, jedna od tih vrhunskih. Međutim, ima ovih koji ne rade svoje stand-upove, kao, na primjer, Kristen Wiig ili Maja Rudolph ili Melissa McCarthy, ali su genijalne komičarke. Znači, one su, što bi rekli, samo glumice i sve su zapravo, ali interesantno, sve su počele u SNL-u, znači Saturday Night Live, i tu su imale jako, jako dobre pisce. One, neke od njih su sada i, kao, na primjer, Tina Fey je i pisac. Ona se oprobala zapravo kao glumica i radi kao glumica, ali je zapravo mnogo bolja kao, kao pisac komedija i kao producentica. A ove tri koje sam prvo pomenula, one, mislim, šure ono komediju. Znači, gdje god sam ih što... One su nešto zajedno i sarađivale, tako, na Deverušama, recimo, su sarađivale Melisa i... Tako je, ja mislim da, da je to zapravo Kristen Wiig i Maja Rudolph, pa i Melissa McCarthy. One su u stvari, mislim, to im je kao najveći studijski uspeh, odnosno kao hollywoodski film. Ali ima nekih toliko simpatičnih kao tih manjih formi u kojima kao moraš malo da ono, da probaš da iskopaš, da vidiš gdje su i presmešne su. Konkretno ima je sada, mislim, može naravno na YouTube uvek da se nađe sadržaj, ali HBO je sad skoro pustio prošlogodišnju čitavu sezonu SNL-a i mislim svi glumci tamo, ali i ove žene njihove, znači toliko su smiješne, toliko je to genijalno, toliko to oni vešto rade, pametno. Znači voliš tu formu da gledaš baš tu? Obožavam, da, baš ono obožavam, mislim i ta ono sketch forma, pa i ti stand-uperi, ima stvarno milion toga, milion kao sadržaja i na što se sad oni pogotovo fokusiraju. I neki od njih pređu da glume i u filmovima i u serijama, neki ne, ali mislim da je velika razlika između to kao... Amy Schumer je, na primjer, super i u stand-upu i u filmovima koje radi, ali ona istovremeno i piše sama. Tako da, eto, sad sam se raspriječala. Ma nisi super, pa to jeste tema ove podcasta. Da.
Ovaj, uopšte nije bila tema da sada komičarke, bilo je komedije, top 10 komedije, to je bilo u jednoj epizodi i to na početku. Tako da, tako da je dobro što je to sad tema ovog podcasta. A reci mi, eto ja sam isto razmišljao o komičarkama, ovaj, ne znam, ja samo znam onu staru školu, a to je ova Betty White, pa... Da, i u principu ono, meni prvi koji pade na pamet kad pomislim na komediju je Robin Williams, naravno, posle Charlie Chaplina, mislim, Charlie Chaplina, tako da... Razumem, da. Pa dobro, da, mislim, to je, ma naravno, mislim, Robin Williams je ono, ne prevaziđen, u stvari kao i ozbiljan dramski glumac. Tako je, da. I mislim da zapravo više negde ide iz te pozorišno-dramske forme i on je genijalan u svemu što je radio, pogotovo sada nekako, kako to obično biva, kao kada neko umre, onda nekako tako saznaš te neke stvari koje se prikrivaju, o kojima se malo priča, to je koliko je on patio od depresije i od svega, koliko je kao svi veliki komičari, pa i kod nas, na kraju krajeva svi komičari, kada pogledaš njihov život unazad, vidiš koliko su zapravo, kako bih rekla, nije komedija, ono kao igram na stolu za prijatelje, nego u stvari neko duboko, pa čak i promišljanje života da bi se ljudi smijeli. Jerry Lewis, na primjer, je čuveni mrgud, ono komičar koji kao odbija intervjue, neće ni sa kim da priča. Čak i ono neprijatan prema saradnicima, ali kao svi smo odrasli na Jerry Lewis. Do pa, moje generacije. Da. Pa eto, interesantan je bio i Jim Carrey ovaj, u posljednje vreme, ono što je pričao, da on nije bio to on, u stvari, čitavo vreme, nego da je bio to neki njegov kao... Nisam uspevala čak da ga ispratim sad u posljednju. Psihički on dosta onako zaglibio zbog svega toga, ali u principu on je odlično izdao neke dramske uloge, ono, pored komedije, da je pokazao da je ono... Ozbiljan glumac. Pa da, sa Kate Winslet, pa i Dobro čovjek na mjesecu je ozbiljan film, nije komedija, mislim, kako bi rekao. Iako je o komičaru film, tako da. Meni se čini da tu uvijek nekako postoji potpuno nepravedno kod vrhunskih komičara, pa i manje vrhunskih, ali dobrih komičara, uvijek se osjećaju, mislim, čini mi se... stavi ih i nekako i društvo ih stavi u tu neku inferiornu poziciju, da sad kao otprilike ako si ti kao on je smešan i uglavnom se ti vrhunski komičari uvek osjećaju manje zapaženo u tim dramskim ulogama, a komedija je jako ozbiljna, mislim, teška veština, teška stvar, ne može svako da bude dobar komičar. Ja se zbog toga divim, bukvalno divim svakome ko radi dobro komediju, jer nekako možeš ti da držiš sadržajem nekoga i dobar scenarista, dobar reditelj, dobra montaža može da maltene od svakoga jeli napravi glumca. Ali dobar komičar je pre svega dobar glumac i to je jako, ne znam, teška veština na neki način, brzina, ima tu milion stvari, karizma, sve. I uvek mi se čini da u stvari dobri komičari su kompletno dobri glumci, samo iz ne znam kog razloga uvek moraju da se ekstra dokazuju u dramskim ulogama. Meni je interesantno uvek bilo, eto recimo za Dustina Hoffmana. On je prvo glumio komičara, mm-hmm. Pa je onda on glumi u komediji posle toga, Tutsi. Tako je. Gde je on uopšte i promenio mišljenje o ženama posle toga, koliko su nepravedno neke žene, ono, samo zbog izgleda, da kažemo, zapostavljene, jer je on glumio takvu ženu ono, u filmu. To je izjavio, jeste. I da mu se promenilo tu čitav pogled na život, ne samo na žene, nego uopšte zbog te uloge, ono, koliko mm-hmm. je to... I uopšte ta uloga važi za jednu od najboljih, da kažemo, komičarskih uloga, jer to je kao komedija, mada je u suštini i drama, ono, tako da... Da. Pa jeste. To, ja sam isto više puta gledala taj film. Da, ne sjećam se sad tačno, da se ti me podsjeti, u stvari, da je on imao tu stvarno nekih izjava, što kažeš nakon toga, da je kao ceo pogled na to šta uopšte znači biti žena, jel, kao osoba pre svega, važno, a koliko je manje bitno to kako izgleda, koliko je bitnije ličnost da bude
izražena, naravno. A pokušavam se sjetiti ovog režisera, ali nikako da mi ime vrlo... Je li Mel Brook, jeste? Dobro, koji da, da. Se, koji je komičar baš, a on to, živi. A to, koji je režirao, jeste. Jest, režirao je jest. Ovaj, razne filmove, ali većinski mu je glumio, čini mi se... Sad mi je skroz ovaj čovjek što glumi u ovaj Žena u crvenom ili kako već, Lady in Red. Plavi, onaj s plavim očima Kovrđava. Charlieva fabrika čokolade. Zove, sad sam ja isto zaboravila. Nije ni bitno, mislim, ali... Napisat ćemo ispod ove. Da. Mislim, možemo pogledamo i na telefon, ali... Da. Uvijek ima smešnu facu. Ja moram da jednu stvari glumicu pomenem koju sam zapisala, jer moram pravilno da izgovorim ime. Pretpostavljam da će me sve žene koje gledaju tvoj podcast razumeti, Phoebe Waller-Bridge. Aha, Fleabag, je li to? Tako je, znači genije i vraćanje na onu priču o tome kako žene uglavnom, komičarke, žene komičarke u posljednje vrijeme zapravo jel, u Americi i ovo je u Engleskoj, da bi dobile prostor da rade kao komičarke moraju i da napišu što je Phoebe samo radila, dakle pisala je scenarijo, pa je čak otišla korak dalje i režirala je čitavu ili producirala čitavu seriju i nakon toga još dosta toga, tako da ona mi je isto ono sjajna jer taj u posljednje vrijeme zapravo dolazi do izražaja taj neki minimalizam u komediji koji se oslanja jako interesantno uglavnom naravno na dobar scenariju, na dobar tekst, na ono punchlines, ono komične, pikantne rečenice. I u tom smislu taj minimalizam glume dolazi jako do izražaja, ali oni su toliko vešti u tome da u tom minimalizmu naprave jake karaktere. Znači, ne ostaju samo ono krupan kadar kao ne pomera mi se lice, nego naprave jedne tako slikovite karaktere kroz taj minimalizam i britke, pitke rečenice. I to je zapravo nešto što mene užasno privlači da gledam i da slušam, jer kao čujem pametne, a smešne duhovite replike i kao vidim odličnu glumu. Pa evo, u posljednje vrijeme svjedoci smo, to ja sam spomenuo, ja mislim u 10 podcasta, da su Primat preuzele serije, što je tačno, u odnosu na filmove. Ali je zanimljivo da u posljednje vrijeme sve više i više ima boljih ženskih likova, i tako da kažem, ono, koji su čak i vodeći, ono, da kažem, u raznim serijama. Dobro, sad smo imali Stranger Things, ali recimo, eto, ja sam gledao seriju Ozark, ima 3 uloge koje su ono fantastične, ono, sve 3 ženske uloge koje su ono... Krajnje vrijeme, bi rekli. Da. Mislim, baš su iskidale kako su odglumile. Jest, Laura Linney. Pa jest. Ona je fantastična glumica, inače, nju sam prvo gledao Primal Fear, još sa Edward Nortonom, s 90-ih, ona advokatica, i onda poslije toga... Ja vidiš, nisam iskreno gledala Ozark, ali svi je hvale. Gledaj ovo. I ova glavna glumica, ona igra... Julia Garner. Je li to? Onda sa plavim očima, plavom kratkom kosom, mlađa ova glumica, što je poslije igrala ovu Hiding... Amy. Ne, kako se zove, ona što je kao britanska... Da, glumila ona poslije još jednoj seriji. Jesam Julia Garner. Dobro, provjerit ćemo, ali jesam Julia Garner. Dobro, ona je super. Da. Ne, ona je strava glumica i meni je jedna od omiljenih karaktera uopšte ono, u serijama koje sam gledao. Tako da. Ima jako zanimljivih ličnosti kako bih rekao, eto ranije, ajde kažem u 70-ih, mislim da je Pam Grier, u stvari, prva bila akciona heroina koja se pojavila, pa onda Sigourney Weaver sa Alienom i osmim putnikom. Tako da su one na neki način kao uvele da to budu i akcijone zvezde žene, eto baš. Tako da, baš sam nešto eto istraživao za Sigourney Weaver, koliko je ona u stvari uticala na to da žene postanu ono i akcijone zvezde. Eto, da. Tako da, to je još teže nego maltene komičarke. Tako je. Pa jeste. U muškom svetu, mislim. Apsolutno. Da, još teže. Mislim, ali super je što si to rekao, zato što, mislim, nevjerovatno je koliko kao stalno mora da se iznova uvodi nešto. Da. Kao, znaš, tako, nikada nije dovoljno da samo prosto
se desi ili bude, nego stalno mora onako dodatni dodatni napor da se uloži, da bi se kao ponovo uvelo, da bi se dokazalo da može, da može, da može. I u tom smislu stvarno divim se ovim ženama, ne sam, mislim, gluposti, ne zato što su one žene, nego što su dobre, ono, uspešne su, naravno, dobro, sjajne su, mislim, stvarno ono šure kako rade, smešne su, kao genijalne su, ali moraju da ulože ekstra napor da bi i pisale, i režirale, i glumile, i producirale, da bi uopšte bile vidljive. I mislim, to je ono, kao, večito tako, ali kao hvala im što rade na tome, jer stvarno... Meni si baš zatekla sa temom, zato što ja stvarno ono, to nisam pratio. A, baš mi je drago. Tako da, da. Da. Nisam teo nešto ni na silu da se pripremam, da ispadam kao nešto pametan, nego sam teo da, ono, ti... Razumem, da, da, da. Kažeš sve što znaš o tome, tako da, ono, prosto, ovaj... Glupo je ono praviti se kao sad sam ja nešto gledao to pa kao našo. Ma ne, ne, naravno, tako naravno. Da, ovaj... Pa ne, super mi je da pričamo, mislim, pa da, zato što stvarno mogu da ti preporučim ono što god da nađeš od njih. Mislim, s jedne strane, naravno, većina tema koje oni ovaj, obrađuju su, po znacima navoda, ženske teme ili šta god, kako to god zvučalo i značilo. Ali jako me god... muškarcu da sam predložila da pogleda samo to, mislim, svi su odlepili, zato što suštinski ti nemaš kao, mislim, i žene gledaju muške te, kao nemaš muških i ženskih tema, kao komedija, ako je dobar sadržaj, ako je nešto dobro, kao naravno da svi volimo da pogledamo nešto što će da nas, što je prosto kvalitetno i kao to je to. Tako da u suštini to ono kao otprilike imaju te, ne znam, romantične komedije, imaju akcione komedije, imaju ne znam kakve komedije, ali sve su u suštini komedije i meni je to dovoljno. A ja sam za žensku komediju najviše vezivo sitkome nekako. To mi je bilo onako forma da je, ajde, i pogledao sam par ono epizoda raznih tih sitkoma. Aha. Ovaj, ali eto, zanimljivo je da si ti baš počela, ajde da kažemo, mislim počela, to ti jedna od prvih uloga bila u seriji Lisice, ili tako? Da, da, pre, da, tačno, da, 20 da, godina, da, da, tako. Da, da, da. E, je li tako? 2002, je li tako? E, pa jeste, joj, strava. I to je isto zanimljivo zato što su tu žene bile glavni likovi, u stvari. E, pa jeste, jeste, tako je. Mi smo... Četiri žene. Jeste, četiri žene, ovaj, ja volim i dalje da kažem, a da ne znam da li će se neko složiti ili ne, ali kao mi smo bili kao preteča tih, kod nas, bar tih serija, ovaj, pogotovo sad nekako onako sa otklonom i kao vraćanje nazad, u to vreme je bila jedina urbana serija koja je postojala. Pa rekao je Srđan Timarov, koji je bio gost, rekao je, kaže da je to čak bila kao preteča ovaj Seksi grada, ono, mislim. Pa dobro, mada, nije baš bila preteča. Ali u slično vreme neko je snimao. Tako je, zapravo da... maltene u isto vreme i na neki način je bila pandan naš tome. I, ovaj, i u to vreme, kada znam da su mene bukvalno zaustavljale devojke, žene na ulici, a što je isto jako zanimljivo, sada kada se repriziraju Lisice, mlade devojke opet ih gledaju. Tako da, to je pisala Ana Rodić, recimo, žena, pisac, koja je to stvarno genijalno, ona je to tako dobro ispisala, u stvari, Gorčin Stojanović je režirao, ali Ana to napisala tako pitko, lepo, opet se vraćamo dakle na to ono kad je scenario dobar i onda samo nekako tu dođeš i proigraš sve to, tako da. Ja, ali nema puno tih urbanih serija, mislim, osim Lisice, eto, gledao sam ono kao ljubav, možemo da kažemo, mm-hmm, isto kao... Da, to isto Gorčin režirao. Da, da, to je kao neki sitkom, eto, možemo da kažemo. A onda posle toga jedino jutro će promeniti sve, čini mi se, znači ono i... Pa, ne znam da li... vratit će se Rode. Pa dobro, Vratit će se Rode, ali to više gledam kao neku ono, meni Vratit će se Rode, možda kažem, ne mogu kažem posljednja kultna serija, zato što je već dovoljno prošlo vremena, veće od 15 godina, nego mi je to nekako ono, baš za sebe kategorija. Ono, razumem, dobro, strava, da, da, super. Vratit će se Rode mi je baš, da, mislim, nekako, od te serije je nekako krenuo i nagli ovaj napredak našeg tog programa, da kažemo. Ovaj, posle toga smo imali, mislim, dobro, ajde, Montevideo se pojavio posle, pa onda, da ne pričam dalje, ali, mislim, serije su generalno postale sve bolje i bolje. Da, pa da, i da, pet serije ti si glumila, tako. Jeste, jeste. Malu ulogu do duše, ali tako je. Pa dobro, eto i to je isto u stvari. Da, da, da. Vidiš, sve serije gde kao imaju dobre ženske likove su... Da, da, da. Vratite pažnju. Ne, žalim se. Pa naravno, mislim, nema šta. Sadržaj mora da bude različiti, podjednak za sve.
zato što svi smo različiti i razni i kao koliko god neki forsirali jedan sadržaj, on može naravno da ima, uvek će imati svoju publiku, nešto što je dobro, ali kao važno je da bude raznoliko, baš zbog toga što svi imamo razne strane sebe, svoje ličnosti, toga šta volimo, šta gledamo. U tom smislu ja stvarno moram da priznam da volim da gledam što više nekako stranih i serija i ovaj, sitkoma i eto pomenula sam SNL i mislim razne neke stvari volim da gledam, ne zato što kao manje gledam naše, nego zato što naravno gledam i naše, ali volim uvek da vidim i šta se dešava prosto u svetu i kao oni to stvarno izuzetno dobro rade. Industrija ovaj, svetska je toliko godina već traje da je izuzetna i dobra i kvalitetna. Trenutno u stvari mi prolaze kroz glavu neke serije koje doduše nisu komedije. Tako da kao ne znam u kom smislu da ih pominjem. Pa iskreno volim ove nordijske serije, baš da gledam. I to ove kao... Si gledala Most? Da. Da, odlični su, stvarno oni toliko to dobro rade. Ima i ova serija Predsjednica, koja ja mislim da je danska serija, je to. Onda ima ovi Norvežani su fantastični, mislim to, Islanđani su genijalni. Dobro, to je sad malo kao menjamo žanr, kao neće da idemo u to dalje. Ali bez obzira, jako važna stvar kod svih tih serija je to da oni svi prođu nekoliko ruka scenarija. To je kod nas u posljednje vrijeme stvarno počelo da se radi i svaka čast svakome ko to radi na takav način, jer kao jedino kako možeš stvarno da napraviš neki kvalitet je iz ono greška pokušaj ponovo, kao i u principu kao kod svega i kod svih, što manje probaš da skloniš neki ponos i sujetu oko toga šta prezentuješ javno, što je jako teško jer je kao javno smo izloženi kritici, ali kao što manje se fokusiraš na to da je tvoj ponos i sujeta povređena, to ćeš bolje i lepše ući u sve to, na kraju krajeva moći da se smeješ i samom sebi sa publikom koja se smeje tebi kad se vraćamo na komičan sadržaj. A teo sam isto da kažem, eto da se vratim na ovo što sam rekao kao posljednja kultna serija, da se ne ogrešimo, vratit će se rode. Ovaj, to zato što ne. Je prošlo određen broj godina, to ću kažem. Mislim da je potrebno da prođe, pošto sad smo ono, bukvalno, ne znam, ono, previše informacija, mnogo se pojavljuje serija i ti u tom ono kao sa jedne na drugu seriju i onda, znaš, ko zna koliko ostane čoveku uopšte u glavi od te serije, ali nekako mi deluje da je Vratit će se rode, prošlo je dovoljno vremenski da bi je nazvali kultnom serijom. Zato, ono, apsolutno, mislim, da ono, svakako. To ne, ja mislim da ne postoji osoba koja je gledala tu seriju da mu se, da joj se ili mu se ne dopada. Meni je bilo interesantno da smo mi tad, ja sam išao u 14. gimnaziju i mi smo morali da pređemo u osnovnu školu Milica Pavlović, pošto su oni nešto renovirali i baš tu se snimalo u blizini Vratit će se rode, baš tada kad sam ja išao u školu. Da, mi je sve to ima neku, da kažem, povezanost sa time. Da. Ono dvorište da su igrali košarku i tako to. Meni je zanimljivo oko te serije, zato što ja sam tad živjela u Americi i nisam gledala dok se ovde prikazivala, dok je bila aktuelna. I kad sam se vratila, naravno, svi su o tome pričali, ali tad je već prošlo vreme prikazivanja serije i svi su pričali o forama i serije, koje su meni, naravno, bile smešne, ali kao nisam se vraćala na to da sad gledam seriju, nešto je uvek drugo bilo, novo i tako dalje. I stvarno nisam dugo pogledala do trenutka kada Bojan, da kažem, stupa u moj život i ja u njegov. I ja bukvalno ono potpuno zaljubljena sednem i na YouTube-u odgledam sve scene sa njim i kao ono bukvalno umrem od svega. On je baš razbijet ulog ono. I poželim da kao i krenem da gledam celu seriju i stvarno. I onda sam je bilo užasno smiješno, zašto mu onda ja krenula da davim ljudi kao kakva je ovo serija. Kao da, gledali smo pre nekoliko godina. Kao, ali ja nisam bila tu. Pa ne znam, meni kad bi me pitali koji su ti najbolji, ne znam, likovi iz naših TV serije, sigurno da bi mi Pikac bio među top 5. Ono, mislim da bi većini bio. Tako da, ono, da. Prosto je ušao toliko u narod da... Pa ono, jest.
A sad bi se vratio malo na taj američki san i tu priču, ovaj, da kažem možda i rušenje američkog sna, što bi rekao Hunter S. Thompson, baš sam gledao dokumentarac neki o njemu, ovaj, koji je dosta bio, da kažemo, ovaj, za, kako bi rekao, bavio se tim nekim pričama. Prvo je upao u Hells Angels, pa je pisao o njihovom tom ustrojstvu, pa je onda, ovaj, a on je inače bio, ovaj, to jest njegova je knjiga, ovaj, Paranoja u Las Vegasu. I onda ovaj, i to i Dnevnik Rumade. U oba je glumio ovaj, Johnny Depp. I ovaj, uopšte čovjek koji je prvi uneo prvo lice u ovaj, novinarstvo, to jest, to jest Gonzo novinarstvo. To jest on je sve što je doživeo, to je, o tome je pisao. Znači sve iz ličnog iskustva. I, ovaj, i sad bi se vratio tu na to rušenje američkog sna. Ovaj, u kom smislu tebi nije odgovarala recimo Amerika i mislim taj život tamo i uopšte na koji način si ti gledala to kao te filmske zvezde i to me zanima, tvoje sagledavanje te situacije. A, znaš kako, da, otišla sam, kao 25 godina sam imala kad sam otišla i otišla sam u tu školu u Lee-Strasberg u kojoj sam znala onoliko koliko je zapravo bilo kakva informacija kod nas dopire o tome, a to je naravno te neke najlepše i najbolje stvari. I u školi mi je zaista bilo sjajno, bez ikakvih pogovora. Međutim, prva stvar na koju sam naravno naišla je to da na bilo koji način da dođeš u Ameriku i želiš bilo šta da radiš, ti moraš normalno, kao i bilo gde drugde, da uđeš u njihov sistem, a to je da dobiješ, jel tako, neke radne dozvole, papire i tako dalje. E sad, tamo je specifična stvar što Amerika kao zemlja jako relativno lako daje te radne dozvole i papire. Mora da prođe određeni broj godina da se ti dokazuješ kod njih i da radiš u svom poslu najbolje što možeš i ti ćeš te papire dobiti. Međutim, sama činjenica da ti se dokazuješ bilo kome, u bilom tom kom trenutku, kao već oformljena ličnost nekome, bilo kome, što je skroz okej, pokazati ko si i šta si. Ali američki san na neki način je zapravo konstantno dokazivanje sistemu da možeš dalje i još i ideš i vrediš i stalno je još i stalno može bolje i stalno ideš dalje. Na kraju krajeva kapitalistički sistem je tako uređen da je to profitersko društvo te negde koristi tvoje slabosti da bi ti kupovao, da bi više radio, da bi, ne znam, stvarao i tako dalje. To se ne lažemo, to jako lako, to je već kod nas, to kod nas postoji. Dakle, niko od nas ne može da diše i da pomisli o bilo kakvim problemima koje nas muče, jer moramo da stalno novo zarađujemo, novo radimo, novo proizvodimo i to je definitivno jedan problem. Da me ne shvatiš pogrešno, ja sam tamo imala i ostavila neke fantastične prijatelje. Znači, družila sam se sa izuzetno pametnim, obrazovanim Amerikancima, otvorenim za svet, za život, za ljude i tako dalje i provela stvarno jednih prepunih, divnih 12 godina života. Gdje si srela Lauša tamo? Jesam, naravno, i Lauševića, i ovaj, Uliksa Fehmiju, Snežanu Bogdanović, Miru Joković, mislim, Miru Furlan, sam, radila sam sa njom, obožavala je Gorana Gajića koji je režirao Rode, i sve naše zvezde, divne ljude. Ono što meni u jednom trenutku nije odgovaralo je što sam shvatila da je New York kao grad fantastičan grad ambicioznih ljudi i da sam ja tamo zaista otišla kao mlada osoba i da mi je ta brzina njujorška odgovarala do trenutka dok mi više nije odgovaralo. I tamo je imperativ to, biti mlad, biti sposoban, biti jednostavno brz, truditi se, raditi, ne stajati nikako. Ja sam samo u jednom trenutku shvatila da ja to više ne mogu. Da bukvalno više, mislim fizički, ne, da jednostavno moj... previše je ono... Pa da, pa da. I što na taj način... Što se kaže burnout. Apsolutno, da. I iskreno, mislim, to je takav jedan brzi voz da od trenutka kad sam ja shvatila da želim da se vratim, do trenutka kad se stvarno nisam vratila je prošlo 4 godine. Da. Kao 4 godine sam morala da silazim sa tog brzog voza da bih uspela da kao dotaknem tlo opet. Meni New York nije legao, ovaj, više mi je legla Kalifornija ovo kad sam bio na ovoj
tu, pričao sam ti ovoj turneji kad sam putovao, i najviše San Francisco, koji je uopšte i ovaj, gde i nastup hippie pokret i to, ima neki taj šmek, taj San Francisco, ovaj, ali teo sam te pitam za New York, da li si tamo upoznala i neke, ove, da kažemo, slavne glumce i glumice, da li si s nekima bila bliža ili... Nisam bila ni sa kim bliska. Da. Jesam upoznala u jednom trenutku Colin Farrella, jer smo zapravo zajedno imali istu temu koju smo, mislim, oko toga sam ga i upoznala. To je, ja sam snimala film Cirkus Kolumbija sa Oskarovcem Danisom Tanovićem. I dobila si nagradu za to. I dobila sam i nagradu za tu ulogu, tako je, na Aleksandrija Film Festivalu u Egiptu. Ali je Colin Farrell onda isto radio, odnosno nekoliko godina pre toga radio sa Danisom, film Triaž. I kada sam srela Colina u zapravo Los Angelesu, jednostavno smo oko toga, ono, mislim, družili se, jer kao imamo istog reditelja otprilike. Kakav je utisak ostavio na tebe, Colin? Ono, super lik u stvari. Što je jako interesantno, zato što si pomenuo jednu osobu koja je... Sad ću možda ono kao da, jako nezgodno pričati, kao nemoj da, znaš, don't meet your heroes, kao nemoj da upoznaš svoje heroje. Colin Farrell je ostavio stvarno izvanredan, jedan ono skroman, džentlmenski, cool, super ono lavčina utisak, dok je James Franco, totalno suprotan, ovaj, onako jedna velika zvezda, izuzetno svesna svoje zvezdanosti i ničeg drugog, što je, mislim, smešno, kao naravno da ima pravo da bude sve to, ali eto, recimo, u odnosu na nekoga koji je ovaj Colin Farrell, koji je ne, meni nekako i kao glumac bolji, pa da, ovaj, očigledno postoji razlika u tim stvarima, i to negde kao ono, pamti se šta ostavlja utisak. Meni James Franco nikad nije bio nešto simpatičan, ono, ali mi je bio dobar glumac, ono, posebno kad je glumio James Deana i kad je glumio onom filmu sam, ono, sa Stenom, mislim da, da je baš težak, pa da, 127 sati, ono, ali mi ovako nešto nije mi lego, ono, ovaj, da, da, da. Kao faca, znaš, kao... Znaš, to je uvek ono kao pitanje da li moraš da budeš to, kao, da li da. Moraš da budeš kao okej čovek da bi ostvario bilo kakva velika dela, to je kao večito pitanje, jel tako, mislim... I kao mi ispostavlja se da u stvari u većini slučajeva, nažalost, ne moraš, iako mi želimo da verujemo da se to mora, ali negde nije baš tako, tako da kao... A za Colina Farrella je baš rekao Al Pacino da je on najbolji glumac svoje generacije. Mm. On je, ja mislim, 97. godište, yes. Tako nešto. Da, da, on je malo stariji od mene i kao stvarno je, da, mislim, da, da. Fantastičan je, fantastičan glumac. A ovaj, pa da, za mnoge zvezde, ovaj, pa daj da kažem, eto, baš sam čitao neki intervju Bebe Lončar, gde je ona rekla za Warrena Beattyja kako je bila oduševljena kad ga je videla, ali kao posle te večere nije bila više oduševljena sa njime, pošto on je važio za nekog zavodnika, ne znam šta, i onda, pa, ovaj, da. Tako da ono, a i pritom je i ona, Carly Simon, ovaj, napisala pesmu You're So Vain, ono, mislim, da, sujetan da, si, da, tako da, to, da. Tako da ono, u principu, mnogi te zvezde razočaraju. Svi su oni na kraju samo ljudi. Da, da. I ta zvezdanost na kraju krajeva može dosta ono i da pomuti nekako perspektivu ljudi, šta im je, šta, gde uopšte gledaju. I to su na kraju krajeva ti neki problemi koji imaju ti ljudi su totalno drugačiji od kao nas običnih, jel tako? Da, mislim, da. Kao imaju stvari koje moraju da se bave, koje jednostavno ne mogu ni da razumem šta, kroz za što prolazi James Franco. A mislim, i ne zanima me. Da, da, verovatno veliko opterećenje sve to. Pa da. A ovaj, opet, Colin Farrell, meni se ono, baš dopao u filmu Briž, njegova gluma. Ono, da, mislim, jeste. Ja mislim, možda i najbolja uloga do sada. Jeste. Mada ima i ona telefonska govornica, tako što kon mi je neki ono, thriller film, da, da. A meni je to bio super. Da, da. Ima sad, navodno je, na ovom FAF-u festivalu autorskog filma i ja, nažalost, nisam stigla da gledam, ali ću definitivno pogledati. Ima taj neki irski film u kom igra Colin Farrell, koji kažu svi da je odličan isto. Baš sam ja pisao Colin Farrellu i ono, sad ne znam koliko to je tačno, ali kažu da za njega da je, mislim, dobro, imao je problem sa alkoholom od recimo 13. godine do 31. Ali da je dolazio na svako snimanje ono prvi, malte ne, ono, znači nije mu ništa to remetilo ovaj, oko discipline, nikakve nije imao probleme ono, oko da. Discipline. Pa ja sećam njegove prve uloge možda ono Tiger Land, ono kad je vojnik. Da isto buntovnika glumi odlično ono, kao, ovaj. Tako da ono da gotivim njega odličan glumac stvarno ono. Pa da. A reci mi da li je bilo neko tih
koga si želela da upoznaš od tih, da kažemo, poznatih faca? I moram da pomenem, upoznala sam, kad već pričamo, da kažem, o tome, o tim trivijama slatkim, ženu koja je, mi je, mogu slobodno da kažem, idol, mada kao plašim se da imam idole, jer šta to uopšte znači, ali Jessica Lange, ona je toliko toliko jak i predivan utisak ostavila na mene. Ja sam je upoznala nakon njene pozorišne predstave. Tennessee Williams je igrala na Broadwayu u ovome... Tramvaj, nije. Sad ne mogu da... Glass Menagerie. Sjetit ću se kako se izgovara na srpskom, sad sam se prebacila na engleski, nema veze, ali u svakom slučaju upoznala si mi nakon toga i upoznali su nas u stvari, jer smo, ja sam tu u Strasbourgu išla, pa sam sa nekim društvom odatle otišla i to, i ona je isto pohađala kod Lee Strasbourga časove i onda smo nekako i razgovarali i pričali. Ona je toliko bila zainteresovana da priča sa nama. Mislim, u tom trenutku nego niko od nas njoj ne znači ništa realno. Ali ona je toliko pažnje posvetila tim našim pitanjima, toj našem razgovoru, toj suštini. Ona je toliko bila jednostavno ljudski zainteresovana. Mi smo ostali nakon toga bukvalno satima u razgovoru. Ona ni u jednom trenutku nije ne pokazala da kao hoće da ide kući ili tako nešto, nego je iskreno učestvovala u razgovoru. To je tako nekako ostavilo jak utisak na mene. I ona je bila u tom trenutku već, da kažem, rastavljena od Sam Sheparda, njenog supruga, isto velikog i glumca i pisca. Tako je, i njega sam upoznala nekoliko godina kasnije. On je naravno totalno drugi fazon, ali isto ima istu crtu, deli kao i ona, a to je da je zainteresovan dok razgovara sa osobom, zainteresovan je da čuje tebe kao osobu. I to je nešto što je tako jedan ono classy, kao tako jedan klasičan ono, kako bih rekla, to koje u današnje brzo vreme, to tako nekako retko dobiješ punu pažnju neke osobe koje te toliko, tako velike osobe, tako važne osobe, kvalitetne osobe koje te slušaju, hoće da te sasluša, eto, to je nešto što će onako stvarno celog života pamtiti, ti razgovori sa njima dvoma. Baš sam nedavno pričao sa Marijom, psihologom, u podcastu, baš za to slušanje, u stvari, da. Čuti. To je ono, da slabo u današnje vreme ljudi čuju, a ko čuje, ta je stvarno onako, da kažemo, divna osoba u današnje vreme i to je ono, na neki način, jedno od prvih mesta po kvaliteta te osobe, tako da kažem. Pa tako da, ono, da te neko čuje, da te vidi, da te stvarno čuje. Da. A reci mi, Jessica je glumila isto u Tuci, da. I ona je glumila, da upravo u Tuci je glumila i glumila je... Staklena menažerija se zove predstava, da. Ne, imala ona uloga. Mislim da ona imala čak i više i nominacije za Oscara. I, čak ja mislim da zbog nje Meryl Streep nije dobila ulogu u King Kongu. Ona čuvena priča da je bila previše kao ružna za ulogu, pa je dobila Jessica. Da. A, to je ta. Da, Jessica je fantastična glumica. Mislim, meni, bar, a verujem i mnogima. Spomenula si Jessica, a stavila si na listu još jednu Jessica, to je Jessica Chastain. Ona je nova. Da, ona je jako, jeste, ona je jako mi je zanimljiva, iako mi je interesantno, jer znam njene, što se kaže, klasiće. Zapravo sam radila sam sa rediteljem koji je bio njen klasić na Yale-u. Oni su svi završili Yale i dugo sam radila, nekoliko predstava sam radila sa Danielom Talbotom koji je bio na istoj klasi sa Jessicom, tako da je sa te strane znam. I mislim znam priče o njoj koje su interesantne za podeliti, jer je ona ogroman radnik. I to je kao nešto što nju stvarno definiše i kao negde možda čak ima smisla, jer ona ne dolazi kao većina, da kažem,
sadašnjih mlađih glumaca koji negde ipak imaju neki background, neko poreklo u nekom ili novcu ili ono strica producenta ili ne, imaju niko neko, nije bio iz porodice. Njoj niko zapravo nije bio, ona je jednostavno bila vredna, ona je ono štreberka jedna, prava i pa talentovana, naravno darovita, zanimljiva, mislim. Ali nisam gledao ovaj film za koji je dobila Oscara, jesi gledala? O Vojtejko što je glumila. Nisam još uvijek. Ali ću sigurno gledati, ali da, baš ali mislim super. Ali Zero Dark 30 ili kako već se... Jeste, i isto sa zapravo njenim isto klasićem, dakle sa iste te klase i Oscar Isaac, glumac. Da, i oni su glumili dobar sada glumac u ovoj seriji po Bergmanu. Da. Bračni. Tako je, Bračni razgovori. I kao super su, mislim, toliko su ono... Jesi Bračni razgovori za ovo, sam pogrešila? Pa nešto Bračni sad, ne znam da li razgovori ili... Možda sam ja permutovala nešto drugo, ali u svakom slučaju baš sam loša sa imenima danas. Pa ne, meni se dešava da ovo, kad nešto na engleskom, kad treba da prevedem, pa onda ono, desi mi se da nešto i pomešam sa nečim što je bilo u prošlosti. Bilo je sad skoro i onaj film sa opet glumicom koju si ti spomenula, Scarlett Johansson, i tu sam pomešao ta dva, ne mogu sjetiti mi se porodi. Marriage Story, tako je. Svojim Adam Driverom koji isto tako je fantastičan. On je isto sjaj. On je inače nekoliko godina stariji od Jessica i Oscara, isto je završio Yale. Znači, to je kao negde ta generacija sa Yale-a. Pa na kraju krajeva i Jodie Foster je izabrala Yale, a mogla da bira što hoće. Nju se da primi na svim. To je realno najjača škola tamo. S tim što je jako teško je upisati u smislu, recimo... Ja znam da sam ja u jednom trenutku pokušavala da se raspitam šta znači upisati Yale, osim naravno primnog ispita koji se pomaže, Yale jako skup. Da. I kao, mislim, on je baš univerzitet, znači na njega ono, moraš da potrošiš dosta para da se ode, ali stvarno ono što se kaže izrodi fantastične neke umetnike. Jessica Chastain ima tu neku mačo crtu, ono, da je ona može da... Zanimljiv. Pa da, ono, akcijna heroina, ne znam, u ovom Molly Game, to sam zanimljivo. Ima mi tu nešto, tu neku snagu, pa jer ona je Interstellar, jesi to je glumila ona. Tako je. A ona je sitna, u stvari, kao po građi i to, ali vidiš, ima tu neku snagu. A neku dominantnu ima. Da, zanimljivo. Da. A reci mi za Scarlett, eto, zanimljivo je za nju, neki osporavaju, neki je hvale, ali nema šta, mislim, ono, jedne godine je bila nominovana baš to, za Marriage Story i za onaj film Jojo Rabbit. I oba sam gledao. Kako je to dobar film. Jako lep film. Kako je to divan film, da. Kao Tito i ja, ali... Bukvalno, tako je ovaj Taiki, reditelj, koji sad isto ima neku seriju komičnu, pritom isto na HBO, gledali smo... Ne, ja sam zaista trebala da zapišem sve nas. Nema veze, ali bolje ovako spontano, nego da isto smo nešto se pripremali ko štreberi i onda... Bukvalno, kao nijedan naslov, ne znam, kao super je. Onaj glumac iz onoga... ne znam, meni je Scarlett sjajna zato što nije ostala na tom kao stereotipu hollywoodskih starleta, gde je kao prvo, jel, ona je došla do izražaja kao zgodna, lepa, jel, devojka, starleta i tako dalje. Međutim, ona je stvarno nastavila žena da radi, mislim, ozbiljne neke stvari, kao super izgleda, ali kao pametna je, pritom, ne samo što je pametna, dobra je glumica, mislim. Jeste, pa je kod Woody Allena, mislim, fantastična. I komičarka je, i ono, i akciona heroina je, i kao... Ali ona pre nego što se još smatrali ona je kao dete glumila već u seriji nekoj. Sad ali tako, to ne znam kako se zove serija, ali iz 90-ih je bila je tad popularna. Već sa 14 godina je bila ona. Pa je. Tako da ono, ne stoji za nju uopšte da je, mislim, ja nikad nisam gledao ko neku starletu, aj tako da kažem. Više zato što je glumila možda, ali ona je glumila Lost in Translation već sa ne znam koliko... E, pa tačno 20 godina, tako 19 je, koliko je imala. Tako je. Da, i koliko je dobra hemija tu bila između nje i ovog Billa. Bill Murray, da. I umet izabere on dobre sadržaje ili nju biraju sadržaj dobri kako gotovo već biva. To je malo i sreća, malo i tvoj izbor, to jest odbijanje nekih sadržaja koji su loši, pa te sačeka neki dobar. Ono je stvarno nekako, mislim... Nisam naravno gledala sve njene filmove, nikada ne odgledam sve filmove svakoga, naravno, ali ovo što sam gledala je sve super kvalitetno. Baš sad razmišljam, sjetio sam se jedne komedije da isto nije bilo loše, iako eto tu
možda, eto, tako su je gledali ljudi u jednom trenutku karijere, kao što je glumila u toj komediji, to je ne Don Jones sa ovim... Uf, stao mi je mozak. Ove... Da, da, Joseph Gordon. A, da, da, da. Da, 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 da. Da, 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 da. Da, da, da. Ja glumi, da, da. I Julian Moore, i da, da, da. Da, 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 da. Interesantna je ta komedija, ono, ali ono, Julian klasična Moore je komedija. Super glumica, isto, da, da, da. Ona mi je, ovaj, da, ona je divna. Kao što bi ovaj, u Americi rekli, I tend to think that I have something. Kao ložila sam se jedno vreme kao da ovaj, crveno okosa sam kao Julian Moore. Da, da, da. Pa super, dobro, ona je simbol te, da kažemo, pa, da, crvene kose. Pa da, pa da, pa da. Ona je baš, baš super. Odlična glumica i sve. Mada recimo ona nije... Ne mogu se sjetiti da ona kao sa... Da, do duše Big Lebowski je kao igrala, da, da, da. Što je kao samo po sebi, ono, da, da. Kultna... kao komedija, jel tako, ali da. Kao Lebowski komedija i tu je ono bila naravno i smešna, ali uglavnom radila pa sati, dramske uloge. Pa da, da, pa da, pa da. Ovaj, a da li je tebi, kao što je većini, da kažemo, Meryl Streep najveća glumica ili je? Jedno vreme, mislim, nema šta, ona je genijalna glumica, da. I kao tačka. Jedno vreme je bila meni omiljena glumica i kao gde, šta god sam pominjala i razmišljala i postavljala, uvek bih rekla Meryl Streep kao prvo. Stvar je u tome što sam nekako shvatila da sam Meryl Streep prvo i pre svega pominjala dok sam bila mlađa i dok su mi nekako samo ti neki njeni kultni sadržaj, jer ona je zaista glumila u kultnim filmovima, dolazili pred oči. Međutim, onda kako sam, naravno, mislim, i sazrevala i kao glumica i kao osoba, toliko sam drugih otkrivala glumica koje nemaju tu naziv tog kultnog, koje pre svega prate filmovi u kojima je ona glumila, pa naravno onda i ona, koji recimo glumice koje glume u to kao independent filmovima, kao ne toliko poznatim, možda ne toliko važnim, ali su same po sebi glumački fantastične. Tako da ne mogu više da kažem da mi je kao Meryl Streep samo broj jedan, da. Iako je ona to kao među jednakim, među da. Tih 10 prvih, kao da, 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 su da, da. Super. Mene, na primjer, ajde da kažem, doživao sam neko razočaranje u Natalie Portman, zato što prosto ne mislim da je snimila ni jedan dobar film u posljednjih, ono, da kažem, 10 godina, ono, mislim. Koji god sam film naletao, pa da, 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 da. Mislim, od onog, ne znam, od dobro profesionalca preko Bliskosti i, ovaj, i V for Vendetta, Vendetta, izvinjam se, i ovaj... preko Crnog labuda i onda ništa, onda neko ono, zatiše, što se kaže. Ono. Ne znam, da, viš, to je interesantno, zato što u stvari, to što kažeš, ona se zapravo povukla, jer je kao, ona se udala i rodila dete, i to onda sad uvek kao pitanje da li, znaš, to je sad kao već ulazim u neku drugu kao sferu, ali kao da li se ona povukla da bi kao to se ostvarila, kao majka, da li je, a s druge strane ima i kao glumice koje su uspele da budu, jel, i majke i glumice, ali ne znam, mislim da je ona jedno to, kao ona je se odlučila da se posveti porodici i onda, ne znam, uvek mi je to nešto kao ne, malo, nisam sigurna u to kada se žena povuče da bi porodicu napravila, da li je to zapravo njena neka odluka koju je morala da donese ili je to nešto što kao, znaš, ono nekako kao mora, ne znam, ne znam, ne, mislim, iskreno nekako imam utisak da s obzirom da je Natalie Portman, bar ovo kao što je radila, užasno isto to, ono, inteligentna, visoko inteligentna, pametna, svašta je nešto radila, darovita, imam utisak da će se vratiti kao sa nečem, da, da, da će nas iznenaditi opet. Ja imam moći, imam moći, da, da, sigurno, sigurno. I bilo je tih nekih, da kažemo, glumaca i glumica koji su nestajali s vremena na vreme, pa su se vraćali. Da, da, da. Pa, da. A i to je isto nezgodno, zašto kao, mislim, ne znam, samelj je ono taj biznis. Da, kao... kako ne. Mislim, imaju neki ljudi koji snimaju, ko zna koliko filmova, pa ne znam, Nicolas Cage, on ne zna, kaže čovek, ne, ono, za ulogu, mislim. Iako je on po meni stvarno vrhunski glumac, ali glumi u toliko loših filmova da je ono, stvarno, ono, nekako je narušio sebi reputaciju zbog toga, ono, mislim, tako da, ono. A opet imamo sa druge strane DiCaprio koji glumi u jednom filmu godišnje i to je to, ono, mislim, tako da, ono.
Da, da, da. Baš je Christian Bale rekao, kaže, nama svima zavisi od DiCaprija da li ćemo dobiti ulogu ili ne. Ako njega izaberu, onda to je to. Ćao. Ako ne, onda smo svi drugi u optici. Da, da. Iako da, je meni, recimo, Christian Bale draži glumac nego DiCaprio, ali aha, to je neko moje lično. Razumem, razumem. Da, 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 da. Pa dobro, da, pa mogu da zamislim koliko je to konkurencija tek među njima. Ono, to oni verovatno... Da, da. Mislim, iako su toliko ne samo njih dvojica, nego koliko su važni, opet koliko... Ako Christian Bale mora to da izgovori, da, da, pa kao šta drugi onda da kaže. A vidiš, sa druge strane, DiCaprio je rekao za Rivera Phoenixa da je on ostao, da ko zna da li bi on bio opet u prvom planu. Tako da je sve to nešto povezano i ovaj... Tako da, eto, ono... Svako ima svoje idole, u stvari, dalje. Da, da. Ma koliko da su na vrhu, imaju nekog u koga gledaju. Ali evo, recimo, što se tiče filmova, imaš li neke svoje, mislim, sigurno imaš svoje favorite, ali imaš li neki film, ono, koji ti je, ono, koji možda gledaš, ne znam, 100 puta, ono? Tek da se me malo iznenadio, ali imam razne filmove koje mogu da gledam 100 puta. Iz nekog razloga sad radije kao gledam serije, mislim, to moram da kažem, i čak se vraćam serijama više puta nego što se kao to filmovima vraćam, ali pomenuli smo jedan koji sam gledala 3 puta, a to je ovaj Jojo Rabbit ili ti Jojo Zec. Da, da. Odličan film, znači stvarno, eto, to je kao nešto noviji taj film, da, koji me je baš ono oduševio, ali ima ovaj In the Mood for Love. Aha, da, gleda se. Ovo, odlično. Von Karvaja, koji je... Stilski je baš uređen. Pa sve. Da. Mislim, to je sad više maltene ono i kao... Mislim da su mnogi ljudi toliko pominjali taj film, da kao evo i ja, ali nešto kad si me pitao... Stvarno? Ne, pa baš mi je drago. Kad si me pitao, to je bukvalno prvi film koji mi pada na pamet, jer kao za sve druge filmove, u nekom trenutku kao možda ih ili, ne znam, prevaziđeš, ili kao bude neki na tu temu, ili kao ne znam ni ja šta. Ovo je nešto što... Ne znam, uvijek bi se vratila tom filmu, eto. Ja sam ga čak nedavno gledao, moram priznati. Da, zato što sam ono kao ukucao listu i bilo je kao na drugom mjestu najboljih filmova u 21. veku. Ja rekao, ajde da vidim, baš ono kao po BBC-u. Kako je dobro I film. I dobro je urađen, mislim, odlično. I mislim, ova glumica je zvano prelepa, ona. Mislim, da, ono nekako da, ima taj stil kao Audrey Hepburn neki. Da, jest. Glamuraj, tako da kažem. Jest. Gracioznost. Jest. Divni su, oboje su božanstveni. Mislim, sve... Ta njihova energija i sve. Jeste, tako, da, baš ono... tako. Baš to. Eto, to je film koji mi prvo pada na pamet, da je... Pa sad već kultni, da kažeš, ono. A vajda su na toj listi stavili Mulholland Drive na prvo mesto, koji zanimljivo. Je kao neka studija sna, tako da kažemo, koji malo ko razume, tako da kažemo, ono što uopšte nije za, kako bi rekao, ni vređanje, ni bilo što, jer stvarno jeste kompleksan film, ono, stvarno, onako... Kako ne, ono, David Lynch, kao što god da iznedri je, stvarno, mislim, zašto kažeš za studiju, bilo, mislim, u svakom trenutku, bilo čega. On je genijalac. I, recimo, od tog filma, pa nadalje, pratim Naomi Watts, ona je super glumica isto, toliko je... Toliko je tanana u toj ekspresiji svojoj, da sam čak samo zbog nje gledala... Krug, jel? Da, bukvalno krug. Ja sam imao se more kao klinac, sećam se. Ne volim horor filmove, plašim se užasno horor filmove, ali sam zbog nje gledala, užasno sam se plašila, ali sam gledala do kraja. Ja sećam, ono, bilo to zezanje u školi, pošto mi tad bili osnovci, ove, kad je izašao taj film, i onda je bilo kao, je li prošlo 7 dana, kad si gledao kao film, i onda, da, kao, sad si miran, kao, sad si sigurno. Da. A imao sam tog druga koji je bio baš plašiv, ali volio je da gleda horror filmove, i kao, prilazi mi, sećam se na fizičkom, kao, evo, danas je 6. dan, kao, znaš, i ja rekao, ćemo izdržati. Da, rekao, pusti se. Da bi na kraju shvatili da je u stvari to i remake, ono, da su prvo Azijati uradili. Japanska verzija, navodno, to mi je Bojan u stvari rekao i verovatno ćeš pričati s njim o to. To je za mene, za moje pojmove, negledljivo koliko je to strašno. I da, to je remake, znači to je bukvalno kao ovaj krug sa Naomi Watts je kao hollywoodska blaga verzija toga što su Japanci uradili. A ima nešto u tome kad su nepoznati glumci, znaš, ono, još je strašnije. Strašnije, nego kad gledaš nekog poznatog koga znaš već, tako ono, je. Mislim, od ranije i onda kao, ovaj, mada u ovom filmu tu devojčicu ja nisam znao, mislim, niti... Ono je ludilo. Mislim, tako da... Ona posle kad je dobijala nagradu, ta devojčica, i to se sećam da me je prestrašilo čak i način na koji ona dobijala nagradu, kao da te mere se plaši horor filmova, da je ona došla kao da primi nagradu obučena kao, ili nije obučena, nego je samo kao podigla kao ono obrve i kao pogledala i ja kao ne želim da te vidim.
A eto, za Naomi Watts je bilo interesantno, to sam otkrio da je u stvari njoj dosta pomogao Heath Ledger. Jer Heath Ledger je bio zadužen za te ljude koji su dolazi iz Australije. Mm-hmm. U stvari, njegova gajba je bila otvorena za sve te umetnike. Ono. Pa bilo da su reperi, bilo da su... On je imao neviđenu kreativnu energiju. I onda je on nikako nije mogao... Zapravo, njemu je bio najveći problem to. Što je on imao previše te kreativne energije i ono... Nije mogu to uopšte da, kao da je bio hiperaktivan, kako bi rekao, pa, u tome. Da, tako da, ono, sigurno, da. Tako da... Pa da, recimo, interesantan sagovornik za Heath Ledgera ti je Bojana Novaković, glumica iz Australije, pošto ona studirala sa njim i oni su se družili zajedno. To je bilo zanimljivo. Da, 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 tako da to znam, recimo, Boki, ono kao trivija isto. A, da, Naomi Watts, ja mislim, više puta pominjala i Nicole Kidman, jer kao Nicole je došla iz Australije pre nje u Hollywood i uspela u Hollywoodu i onda ju je isto nešto to upoznalo, valjda sa njenim agentom ili tako nešto, pa kao, to je užasno važna stvar, zapravo, da. To ko ti je agent, imati dobrog agenta, agent i sve završava i tako. A ti kad pogledaš iz Australije, su stvarno se pojavila neka imena, vrlo jaka, ono, mislim, eto, Hugh Jackman je iz Australije. Tako i, je, mislim, Kate ona, Blanchett. Da, je. Da, da, ova Kate Blanchett je meni možda, eto, što ti spomenula, Meryl Streep, eto, možda Kate Blanchett. Kate, apsolutno, slažem da. Neverovatne, stvarno, u svakoj ulozi drugačije i... Tako je. A recimo, u ovom Woody Allenovom filmu, ono, Blue Jasmine, jel se tako beše zove taj film? Da, tako je. Iako je sad Woody Allen posebna tema i kao ne bi ga doticala jer je kao iskompromitovan i tako dalje. Pa ali dobro, kao, na stranu njegovih filmu ali je to što... ona u tom filmu je stvarno, ono, kao baš to, ono, studija dobre glume. Da. Mada ja nisam bio oduševljen tim filmom jer sam navikao na Woody one neke, ono... Drugačije filmove, kako bih rekao. On je bio baš drugačiji nekako film, odnosno na njegove, ovaj, ono, Match Point baš sa Scarlett i ne znam, onaj neočekivani obrat i ne znam, ono, pa sa Colinom, onaj Cassandrin Sun ili kako se već zove. Da. I onda, ovaj, a reci mi što se tiče, eto, sad smo spomenuli režisere, obično, ajde da kažemo, naši glumci, glumice, kad gostuju ovdje kod mene u podcastu, svi su mi rekli, nećemo baš ono naš da pričamo kao o režiserima, glupo je da se zamerimo nekom našem, ono, kao režiseru ili ne znam šta, ali eto, u stranim režiserima, sa kim bi volila da radiš i tako to, ono, mislim. Baš mi je teško pitanje, pa ne, teško je pitanje zato što iskreno, ma mislim... Pa možda s nekim od ovih žena koje... Da. Svi režiserke i... Evo, da, hvala ti. apsolutno bih, kad bi to bilo moguće, u svakom trenutku radila sa svim ovim kao ženama, komičarkama, kao otprilike da mi stave, ne znam, kofu na glavu i tako kažu mi drži tacnu i kao smej se, budi u kadru sa nama, radila bih, zato što mene uvek i prvo i pre svega to kao loži kada je neko toliko dobar kao u tome što radi, da kao nemam uopšte problem da se poništim, da radim sa tom nekom osobom i tim nekim. Tako da u tom smislu kao sve te komedije, sve te kao SNL fazoni, sve ti skečevi, sve to što je ono na neki način ipak kao zabava, tu bih apsolutno bila u svemu prva. Ne mogu da kažem sad kao jedno ime, zato što u suštini reditelji i u principu kao ti neki filmovi koji mene zanimaju su neki filmovi koji su ti kao nezavisni filmovi. Kao Jim Jarmusch, uglavnom, pa da, ja eto recimo izuzetno cenim Jim Jarmusha i volim, apsolutno volim njegove filmove. Da, eto, hvala ti, radila bih kao sa Jim Jarmushom. Dobro, i braća Coen, iako su ušla u taj njihovi filmovi, su meni isto ono, fantastični. Tako jest, da ono, jest. Imaju neke filmove stvarno koji ono, apsolutno, više idu ka tome nego ka nekoj, da kažem, komercijali. Tako, tako da kažem, je, tako ono, je, tako je. Tako je sa tim, da kažem, eto, tim independent, nezavisnim autorima, u stvari autorima, sa Mike Leeem, na primjer, ovaj, i tako to, eto, mislim, iskreno... pitanje me je ono zbunilo, nisam se spremila, a pogotovo jer sam iz pozonama, daj kao nema šanse da radim ni sa jednim, pa tako da kao ni ne razmišljam, ali hvala ti, isprojektovat ćemo da se to desi. A vi sad spominjemo režisere, a spomenuli smo Australiju, a ja sam zaboravio Mel Gibsona da spomenem, ovaj, pošto je u principu, ajde, on bio prvi, jedan od prvih koji iz Australije došao u ovaj Hollywood, i on je vrlo
da kažem, problematičan za Hollywood, zato što je svašta spominjao. Da, kompromitovao sam milion njegovih onih izjava. Ali je interesantno za njega, to sam čitao za prvi deo Mad Maxa, da ovaj, recimo uopšte kao ovaj, oni su imali neki smešan budžet i oni su zaradili, to je vajda film koji najviše zaradio u istoriji, vajda u odnosu na to koliko je uloženo. Budžet imao. Da, a on je imao vajda samo 16 rečenica koje je progovorio. Jel da? Da, da. I to je interesantno, hoću kažem, to može bude inspirativno eto, za neki naš film. To je bilo moje sljedeće pitanje. Kada bi neki naš film, ako bi, kako da uspe, ajde da tako kažem, neki naš film. Obično kažu svi kao od nas se očekuje to neko blato, neka socijala i onda kao eto to može da prođe. Ali ja mislim da. Ako je tema onako univerzalno dobra, da nema šanse da ne prođe ovaj, i baš imam ideju za jednu komediju. Ovaj, da. Ovaj, koja bi možda mogla da prođe svuda zato što je tema univerzalna. Mislim da je bitna tema, da tema bude univerzalna. Pa slažem se. Ne razumem zašto bi bio problem to da se snimi u Beogradu recimo ili bilo gde. Ma, razumem. Pa dobro, mislim problem je u suštini kao napraviti dobru priču, apsolutno stoji, ali mislim da dobrih priča čak i ima, nego kao način na koji se uopšte budžetira film, je sad kao sledeći, je li tako, pitanje. Tako, a to je onda naravno dolazimo do ono, znači ljudi, opreme, koliko zapravo suštinski treba ljudi da se napravi jedan dobar kadar. Mislim, kao minutaža, ono kao što kao izgleda lakše i kao, ne znam, ne primetiš šta je iza toga, to je kao više ljudi stoji iza toga. I to je suština ono sa finansiranjem, sa dobrim finansiranjem filmova. Tako da, ali zanima me tvoja ideja za komediju. Dobro, to ću ti pričati poslije da mi neko ugrade. Važi. Ne, sad imam plan strip, pa sam mislio prema tom stripu da, ovaj, pošto sam do sada napisao 4 knjige i sad mi je to 5. delo i to planiram kao strip da uradim, tako da... Vidjet ćemo kako će to proći. A reci mi, ovaj, onda si došla si u Srbiju posle New Yorka i svega i ovaj, ovde si, da kažemo, postala pravi borac. Ono, tako te ljudi doživljavaju kao hrabru ženu koja se bori za ekologiju. I, mislim, kako je uopšte to sve počelo? Ovaj? Da. Mislim, neću te pitam odakle to, pošto to je u svima nama. Pa da. Tako da ono, ovaj, ali tako je. Kako je počelo, šta se desilo da te... Da, to je dobro pitanje, jer sad kad pogledam ja unazad i kao šta se sve izdešavalo u posljednjih godinu i po dana, prosto razmišljam i često se pitam u posljednje vreme kao da li bih isto ponovo i šta bih od svega toga isto i na koji način i tako dalje. Jednostavno, ja sam prateći i imajući iskustvo iz te, jel tako, Amerike, naravno, dosta sadržaja koje uopšte čitam, gledam, primam i tako dalje, dolazi na engleskom jeziku, jer je meni u jednom trenutku, pre svega zbog posla koji se bavim, engleski zaista postao kao drugi jezik, maternji, tako reći. I mnogo mi je lakše na neki način da čak i čitam neke stvari, da čujem i na engleskom i primim. Zašto sve ovo pričam? Zato što je moj nekako privatni celokupni sadržaj okrenut ka stvarima koje se dešavaju u inostranstvu i primetila sam, i to je nešto što je zaista jako u posljednje vreme, da uopšte ekološki aktivizam svuda u svetu pravi neke ozbiljne poteze, jer sad malo da kažem one naše priče, to je taj potrošačko to društvo uopšte, šta čini od čoveka, kuda idemo svi, kuda ide sve što radimo, sve što činimo, ako mi suštinski moramo da kupujemo vodu za piće, ako mi suštinski kad izađemo napolje ne dišemo ovaj, vazduh čist. I negde čak banalno govoreći, ali čak i oni crteni film Wall-E, koji Disney-ev, dakle Pixar-ov u stvari, izvinjavam se, film, govori o tome kao kuda ćemo kao ljudi, kao ljudska rasa završiti. Te tako, dakle, ja se već bavim time već duže vreme i živim sve to. I kada sam kod nas
otkrila ljude iz Gornjih Nedeljica, bukvalno slučajno videvši kakvi su njihovi problemi, to kada su oni postali u mom preseku stvari toliko glasni da ih ugledam i da vidim da su dolazili ispred vlade Republike Srbije da se bune protiv istraživanja litijuma na njihovoj zemlji, znajući za sve te već pojmove koje sam čula od ranije, jednostavno sam se zainteresovala, ušla u celu tu priču. U tom trenutku je krenuo ceo i pokret. Na čelu u tom trenutku su bili Kreni promeni, vrlo angažovani, zatim Ne davimo Beograd. Tu su razni neki prosto ljudi pristupali i krenuli da se bave time. I s obzirom da je u mom gledanju na stvari ta neka savremena ili ti moderna levica nešto što vidim kao potencijalni odgovor na upravo ovu kapitalističku mašineriju koja nas sve, ali bukvalno sve, znači to nije samo Amerika, to se dešava kod nas, to se dešava svuda u Europi, to se dešava i u Rusiji, i u Kini, svuda. To potrošačko društvo sve melje, znači uopšte kao ne želim da se stavljam ni na jednu stranu, jako specifično ne želim. I to je dakle nešto čime se... To je nešto što mene u stvari zanima. Dakle, kada god mi neko kaže da je odgovor na našu situaciju još više proizvodnje, bilo čega, ja kažem, wow, stani, nešto sa ovim mi i dalje, dakle, nismo naučili lekciju, a to je da još masovne proizvodnje, bilo čega, vodi ka nečemu što je, nas je i dovelo do ovde. Nema potrebe za... Već imamo sve, tako da ono, a u principu mi kad bi se usmerili ka poljoprivredi, tako je, mnogo bi bilo sve bolje, tako da ono... Apsolutno, postoje alternativne rešenja, ali to se zovu alternativne rešenja zato što se velike fabrike i industrija ne bave njima. Da. To ne znači da su ta alternativna rešenja loša, nego samo još uvek fabrike se i dalje drže onih mainstream rešenja. A zapravo, apsolutno postoje, pa ja sam sad skoro pročitala da su naučnici, to neki momci, ono mislim, u Norveškoj počeli da proizvode baterije od peska. Znači, do koje mere je otišlo, da kažem, sve dalje. Međutim, situacija jeste jako kompleksna i komplikovana, a to je s obzirom da su ti ekološki aktivisti izuzetno jaki u tim zapadnim zemljama i oni uspevaju da promene neke zakone u tim svojim zemljama. Nažalost, mi smo sada u jednoj situaciji da prosto, s obzirom da nismo u okvirima Evropske unije, nekako smo crna rupa svega toga, nismo ni tamo, ni vamo, nismo nigde, onda i sa zapada, i sa istoka, prljavi poslovi, nažalost, dolaze kod nas. I to je ono što je zapravo problem. Nije krivo zapad ili istok. Ono što se dešava je da negde taj prljav novac svetski mora da se slije. Zašto smo mi ti koji moraju novce te da prime? To mi samo nije jasno. Pa dobro, mi smo uvijek na toj nekoj raskrsnici puteva, uvijek se kod nas to nešto odvija. Tako da. I to je jako komplikovano, kompleksno pitanje i nekako sam zapravo iskreno shvatila da ukoliko bih dalje želila time da se bavim, bih morala da krenem da se bavim politikom. Da. A mene to ne da ne zanima, nego... Pa tvoj poziv je gluma i onda tako ti... Tako je. Ja recimo nisam imao nikad poriv da se bavim politikom na bilo koji način, ovo što kažeš ekologija, to je opet neko pitanje koje nas sve veže. Mislim da je to jedino što bi možda moglo da kažem da pokrene, da ujedini narod, ta borba za ekologiju. E sad, ja sam skeptičan prema raznim pokretima, ono, mislim... Razumem. Jesi imali ti neki taj skepticizam prema... Naravno, ja se trudim koliko god mogu da se izmaknem iz tih bilo kakvih odrednica da ja nekome pripadam. Zaista se trudim trudim se da razmišljam slobodno. Da. Koliko god umem i mogu u ovakvom svetu današnjem, koji je pre svega neslobodno društvo kao takvo. Ali trudim se. Tako da i ja isto, mislim, trudim se da razmišljam. Ali nažalost,
Stvar je u tome da u istom tom društvu, ako bilo šta želiš da uradiš, ti moraš da uđeš u politiku i da kreneš time da se baviš. I onda je sad samo pitanje ko se bavi tom politikom. Eto, ja razmišljam, mislim, ja se bavim pitanjem ove kulture i ovo gledam, dosta sam, da kažem, ne dosta, nego sam nezavistan, znači nikome ne pripadam, znači nemam pozadinu, ne, ono, može da propadne priča kad god, ono, ali opet nešto će ostati od toga, ono, zato što je to ispromovisano toliki, toliki broj mladih umetnika i ovaj, gledam koliko su ljudi uopšte nezainteresovani, ono, mislim, pre svega neke kompanije i firme da ulažu u kulturu i tako, to je njima na zadnje mesto, ono, bukvalno, ono, a posebno, ono, ako je neko koji je, ima neke stavove, da kažemo, protivne, ajte, tako da kažemo, ono, tako da... Pa da, zato što je suština profit. Robovi su svi, svi smo robovi tog profita, jer prosto, mislim, to toliko daleko ide da, sve, da zaista je, mislim da je pitanje budućih političara ili bukvalno svih nas, naravno i nas svih koji biramo te buduće političare, šta je rešenje? Ali zaista, suštinski, šta je rešenje? Kako se izvući iz toga? Kako se iz toga? Kako? Ali zaista da se svi susretnemo sa tim pitanjima, da nije da prestane se sa polaritetima, ti si za ovoga, ja sam za ovoga, ti si ovo, ja sam ono, stani. Da. Svi dišemo jedan vazduh. Kako političari budući, sadašnji koji se bave ovim, šta, kako da ih nateramo da i oni izađu iz okvira tog profitnog, samo isključivo profit, naravno da profit mora postoji, ali na koji način je to nešto gde će se ovaj ogromni mehanizam uništavanja prosto, mislim, čovek, ne možeš da dišeš, čoveče, ne možeš da staneš, ne možeš da imaš privatan život, ne možeš da se odmoriš, mislim, ima ljudi se razboljevaju, mislim, i strašne se stvari dešavaju. Toliko ljudi dobija astmu, naglu, alergije i ne znam šta. Tako je, tako je. A sa druge strane, ovaj, znači, okej, imaš profit od toga, ali čekaj, i tvoje dete udiše isti vazduh, tvoje dete pije istu vodu, mislim, ne razumem, ono, kome to može da ide u korist, ono, znači, bez obzira, možeš da budeš izuzetno glup ili da budeš, kako bi rekao, onako da imaš neki plan B, ono, da kažemo, nekog bekstva, ne znam gde, ono, pošto svuda je, ono, veliko zagađenje i sve, ovaj, da bi, ono, kao, ne znam, dođeš u Venecuelu tamo, ono, gde je najčistija voda, ne znam šta, koji ti je plan, ono... Pa, da, ko... i tamo planiraju da proizvode opet vodu, da, mislim, da. Ali da, mislim da je baš zaista pitanje za bukvalno sve te koje mi sad, jel... Da, da, da. Glasamo i koje nas ubeđuju nešto da smisle, da razmisle, da razmišljaju, da kuda svi zajedno, u kom pravcu idemo, a da to nije samo i isključivo jedino profiterski pravac. Naravno da sve ovo što sad ja pričam uvek bodi to kao, ma jeste, kao ko će to. Ali prosto, a kako drugačije ako ne postavljamo ovo pitanje? A kako drugačije da se dođe do toga ako se ne zastane i ne zapita? A meni je bilo zanimljivo koliko su neki pojedinci eto bili ipak, kako bi rekao, istreni u toj borbi, pa čak i ovako pojedinačno, da kažem. Pa se uvek setim jednog biologa, po čije ime sad, eto, ne znam, naravno, zaboravio sam, ovaj, koji je sačuvao bele ždralove, tako što je napravio čitavu ovaj, migraciju njihovu. Oni nešto nisu mogli da migriraju kako treba i onda je on napravio, prvo ih je on ono, ovaj, čuvao dok ne polete, a onda ovaj, je on krenuo sa letelicom pa su oni za njim krenuli. I onda je on tako sačuvao čitavu jednu vrstu. Ono, nevjerovatna priča, hoću kažem, ajto jedan pojedinac, šta jedan pojedinac može da uradi, ono, da spase čitavu jednu vrstu. Ono, a sve uvek kreće od pojedinca. Da. Sve uvek zapravo kreće od... Mislim, sad ja ne znam, znaš, ko, i ko gleda tvoj podcast i tako, ali čini mi se i mladi ljudi, a i stari, a pogotovo stariji, svi smo u jednom trenutku u životu imali tu jednu ključnu stvar koja nas je, ako ne definisala, a onda o nešto promenilo u našem životu. Ali to smo uvek, uvek je taj trenutak se desi kada mi sami donesemo neku odluku o nečemu. Tako da ja verujem, naravno, u moć pojedinca, pa makar u moć pojedinca da svoj život izmeni i promeni, jer na kraju krajeva jedino što možemo to je da utičemo na to kako svoj život živimo. Meni je mnogo drago bilo kad se uključila i ti i Ceca Bojković, i koja isto bila gošća u ovom podcastu, pa eto i Bojanu si spomenula. Tako da ono, lepo je to kad se umetnici uključe u tako nešto. Ja najviše verujem umetnicima. Tako da, da, razumem. Prosto ono... Eto, to je ono što, nekako su mi bliži po svemu, tako da... Da,
Pa da, eto, te dve žene koje si pomenuo izuzetno cenim i, i volim i mislim i privatno sam ih jako zavolela, a i cenim i pogotovo Ceca Bojković koja mislim stvarno legenda, glumačka, da. Nema mene šta. Mene ono duševilo ovde kad smo pričali o filmovima, pričali smo o evropskim filmovima. Da. Tu sam se baš pripremao za ovaj podcast, mada sam i gledao dosta tih evropskih filmova pa mi je tema bila bliža ono, da, nego da, ovaj, ženske komičarke, ali si mi ti sad dosta si me naučila o tome. E, ovaj, super, baš ovaj. Mi je drago da sledeći put ćemo da rezimiramo. Tako je. Hvala ti mnogo na ovom gostovanju. Hvala tebi, baš sam uživala. Gledamo se nadalje.